Sí. Y me son un rebel. Y vole bi que bilo da chutis. Me malo, mala svinja. Tebe treba vod na 100 vole bi que bilo. Tišina. Ti se vagaš na 100 pijaci. Klasne se nisam čula. Vagaš na stočnoj pijaci. Klasne se vagaš na stočnoj pijaci. Donesi što mi pitaš, Milena, da li mogu nešto da kažem? Ovo hrohtalo malo, kad ti dam reč, možeš da pričaš. Malo si... Delcima... Puni... Punite ovu malu raspalu kurvu! Punite je! Kurva, znaš ko ti je? Znaš ko ti je kurva? Znaš ko ti je kurva? Pedofil... Čas pe... Tvoju ženu. Droga! Pedofilu žena neka ti... Guta tvoja... Si ti ovde. Guta... Te... Dok si ti ovde. Trojno jedna. I ti bi jeo i nemaš čime. Nemaš čime, zato... Ti šuti, stop će se. Nije, ne funkcioniše ti već 12 godina, zato si tako ispustiran. 12 godina ti ne funkcioniše, zato si tako ispustiran. Čuti, broljo. Ljubri jednu matru, juče maci u svojoj maj... Kažem, sram te bilo, kažem, svoje što u devojkama koje čerke mogu da ti budu majike. I on tu počeo meni da psuje, da me vređa. Matur i majmun. Kobre. Pa zar ti ja ličim da pozivim takve van realitija? Sad ćemo razočarati.